dan! Dobar dan! Kako ste? Dobro. Profesorka, kako su lepi. A kako su tek slatki, veseli i pozitivni. Sedite, Hvala. Ja sam se zbunila. Joj, hvala Bogu da više ne radimo s onim budalama. Joj, dobro nam došli. Hvala vam. Ja ne možem da se nagledam kako ste divni. Preslatki. Evo ovako, ovo je estradna škola i dobrodošli vi nama. Molim vas, vi ste uspešni, ali posle ove škole bit ćete još uspešniji. Samo da znate. I vi ste prvi polaznici estradne škole. Molim vas, to da znate. Koleginice, ali ne bilo kakvi polaznici. Vi ste od produkcije izabrani kao najperspektivniji polaznici. Molim vas. Baš nam je drago. Ako je. Ma daj, Saša Popović im sredio preko veze da dođe. Da. Profesorka, zašto smo mi ovo učionici da su bili kursađije? To je privremeno. To je privremeno. Naša buduća učionica se pravi. U izgradnji je, tako je. Dekor još malo se uređuje, ali bit će, ne brinite ništa. Ništa ne brinite. Samo smo ovaj put ovde i već od sutra idemo u nov prostor. Dobro, molim vas, koleginice, prozovite ih. Hajde, dajte, recite, Bora Drljača. Prisutan. Slavica Ćukteraš. Tu. Dimča. Na času. Peja. Tu. Olja Karleuša. Tu sam. Bata Zdravković. Iza Olje. Bane Mojićević. Tu sam. Iza Bata. Dobro. Ko je predsjednik Odeljenske zajednice? Ja sam profesorica. Lepo. Recite vi nama i celom razredu ko je direktor Grand produkcije. Pa to se već zna, profesorice. Lepa Brena. Molim? Lepa Brena. A čekajte, što je onda Saša Popović? Profesorice, ja znam. Da? Saša Popović je blagajnik. Čekajte, kako to mislite blagajnik? Pa lepo, uzima nam 50% od svake svirke. Ali ne mogu da kažem nešto, profesorice. Naravno. Bori Drljači ne uzima ni 10%. Molim, je to istina? Istina, profesorice. Meni Popović ne uzima ni dinara. A znate zašto profesorice mu ne uzima ni dinara? Zašto? Kad čovjek nema tezga, nema od čega da mu uzme. Dobro, nemojte da se svađate, nemojte, dobro, sedite. Idemo dalje. Ajde, recite mi ko je higijeničar. Profesorka, mi nemamo higijeničara. Nemate higijeničar? Niste izabrali? Nismo. Dobro, mi ćemo da pregledamo. Ruke iznad stola, ovako gore malo podignite. Brzo, dobro, kreni. Dobro. O, kako su vama čiste ruke. Koleginice, ja zaključujem da zvezde Granda imaju najčistije ruke. Također i ja zaključujem. Izvolite, Bato. Profesorice, da vam kažem, naravno, da zvezde Granda imaju najčistije ruke zato što nemaju dodir s parama. Pa kako da imaju kada im sve Saša Popović uzme? Nemojte da se svađate, molim vas. Inače, mi da se predstavimo, ja sam profesorka Cuca i predajem opšte obrazovanje. Ovo je profesorka Maca, predaje muzičko vaspitanje. I još što šta? Da, inače znamo mnogo o estradi i o programu. Drljača, šta radite, čoveče? Šta se izuvate i skidate? Skidam čarape i cipale. Što to radi? Dajte, molim vas, kako vas nije sramota, dajte obujte. A čekajte, kad može Srđan Đoković na Skupštini Teniskog saveza Srbije da skida, što ne bi ja ovdje u našoj školi, ja sam. Pa dobro, jeste i to što kažete. Tako je. Molim vas, ajde svidite se. Mnogo toga ćemo ovdje, vidim ja, imati da radimo. I naučiti. Ajde da mi kažete koliko poznajete jedni drugi. Dobro, pored ovog estradnog znanja, ja ne sumnjam da se vi međusobno dosta dobro poznajete, ali to ćemo provjeriti, ima vremena. Dakle, pored estradnog znanja morate znati i estradne tračeve. Da čujemo ko zna najsvežiji trač. Brzo! Ja, profesorice. Koji? Razvod, Dače i Nataša Bekvalac. U pravu ste, da, ali to je jako žalosna vest. Ja bih voljela da je mi nekako pozdravimo, ali... Da li može neko pesmu da otpeva, neko za nju da je utešimo, da je pozdravimo? Mogu ja? Izvolite.
Kole pije, vino i rakiju, vino i rakiju. Profesorice, ne ide to tako. Nego? To ide ovako. Nole pije, vino i rakiju. Dobro. Ajde sad da vidimo koliko poznajete muziku. Znamo. To bar znam. Odlično. Recite mi ko peva pesmu Ciganin sam, al najlepši. Ja znam, profesorice. Ko peva? Tu pesmu peva Barack Obama. Ajde bre, Dinča, šta pričaš gluposti? Barack Ako nije, Obama. pa jeste. Karleuša, molim vas, recite ko peva tu pesmu? Tu pesmu Ciganin sam, al najlepši, profesorka peva Peja. Moj drug Peja. Pa gde ja pevam tu pesmu, ljudi moji, ne pam. Ja jedini znam ko tu pesmu peva. Ko peva pesmu? Keba! Zdravkoviću, ustanite. Ustanite. Htjela sam ovako. Vaš hit je Kako starim sve te više volim. Jasno. Da. Recite mi kako sada prolazi ta pesma? Ta pesma prolazi super, međutim, kod Dvore Drljače čuo sam da je najbolje prošla do sad. Pevao je ženama za Novu godinu i kako su mu tražile kolega, kako si mi rekao? Pevao sam kako stavim, sve te više volim. Kako stavim, sve te više volim. Sedite, Drljača, molim vas, sedite. Čekajte, Drljača, vi imate onu pesmu Rača. Tako je. Ćukteraš, vi imate Mrguda. Tako je, profesorice? A Karleuša, vi imate Gaćice. Nemam ja gaćice, profesor. Nego šta imate? Ja imam brushalter. Da, izvinite. Da čujemo sad ovo. Ko zna pesmu Žena prijatelja mog? Znam ja. Bravo, ajde. Šta da radim kad ne mogu? A uzmi Boro Viagru pa ćeš moći. Štite, samo nešto vam kaže kad smo već kod Viagre. Ja sam skoro vratio sa farme, to vi već jako dobro znate. Ekrem Jevrić obožava Dinčine pesme. Obožava. I drugo da vam kažem, kad je došao iz Amerike, on je doneo punu kesu Viagre. I znate šta peva kad krene kod Vendija u izolaciju? Šta peva? Gleda u Viagru i kaže: digni me, pao sam. Profesorka, Molim, ja nešto kažem. možete, izvolite. Jel vi znate da, pored svih nas pevača ovde, profesionalnih, imamo i jednu jedinu profesionalnu glumicu? Glumicu? Da. Ko je glumica ovo? Pa Slavica Ćukteraš, ona je glumila glavnu ulogu u Žikinoj dinastiji. Šta pričate? Gledala sam 5 puta Žikinu dinastiju, nisam je videla. Ja je nikad nisam videla. Ne u toj Žikinoj dinastiji, nego kod Žike iz Granda. Konju. Slavice, vi govorite italijanski pomalo? Piccolo. Dobro, dajte, recite nam kako se kaže dobroveče. Buonasera. Pa profesorice, pa to je bar lako. Kako je lako. Pa vidite, kod nas u Bosni talijanski i bosanski su isti jezici. Kako isti jezici? Kako? Kako to? Pa tamo kažu bona sera, a kod nas kažu ne seri bona. Dosta. Baš ste vi pametni, ovo je baš divno. Ajde, ustanite. Jel vaša pesma, ona, Rača? Da. Da vidim ja scenski nastup. Izvolite, krenite. 3, 4, 5. Plači, mala, plači, ostao sam na Rači, ne daju mi proći, ne mogu ti doći. Dajte, uopšte nisam na to mislila. Scenski nastup. Dajte da vidimo i ima li neko scenski nastup. Mogu ja, profesorice? Zdravkoviću, izvolite. Ja sam bolje od njega odraditi kad kažem, ja. Gledaj vam. Malo, izađite da vas vidim, ne vidim vas. Malo samo, tako, dobro je. Odlično. Plači, mala, plači, ostao sam na Rači, ne daju mi proći, ne mogu ti doći. Pokažem ja. Ali nisam ja na to mislila. Niste me shvatili. Dajte, molim vas, sećate li se, to je scena iz anala estrade. Da li se sećate kada je Slatki greh
bio, sećate se svi to. Gledali ste. Da li se sećate scene kad Saša Popović diže lepu Brenu na rame? To je bila glavna To mi scena. dajte! Dobro, smirite To se, je molim. scena, to je pokret, to je... Jeste. Pa koga da dižemo mi? Evo vi, ustanite. Profesorka, mogu ja, ipak je Drlja stariji čovjek, mogu li ja da Naravno budem da Saša može. Popović? Ajde. Evo, pošto ću ja biti Saša Popović, neka Olja bude lepa Brena. Može, slažemo. Sad ćemo to mi čas posla na mene. Ja pomažem. Ajde, pomozi. Zdravkoviću, pomozi. Pomozi, Zdravković. Da vidimo kako bi to bilo. Gledajte sad. Znači, Hop. Polako. Pa još malo samo. Još malo. Profesorka, nemojte, dobit će kilu. Pa kakvu kilu dobit će antikilu? Slavka, imaš ti jaj? Imam, izvoli. Super, hvala ti. Jesi se spremila za danas? Jesi uradila domaći? Jo, iskreno ti kažem loše. Loše. Prvi sam uradila loše, baš onako. A drugi? Bolje je prvi. Glavo luda! Gde ste ribe? Stigo Zdravko Čolić. Pa nisi ti Zdravko Čolić. Niste ni vi ribe. Šibe. Pazi bre, čoveče. Šta je bilo sad? A pusti Kapo, razbio prozor. Nisam ja razbio prozor. Ustaj! Sedi. Predsjednik, ko nije tu? Nije Bane Mojićević. Gde je on? Na tezgi. Sedi. Koga zamenjuje? Evo ovaj dečko pozadi. Dečko, Molim, ime, Saša. prezime. Pa sigurno nije Popović, Kapor. Ko je razbio prozor? Molim? Ko je razbio prozor? Ne čujem vas. Ste vi normalni? Ste vi gluvi ili ste poludeli? Ko je razbio prozor? Pa ne čujem vas ništa, ne čuje se ništa. Dolazi ovam. Stani ovdje. Brže, brže, Stvarno se brže. ništa ne čuje. Ja ne znam. Stani ovo. Da stanem ili da sedim? Ne čuje se, jel da? Ne Sad čuje ćemo se. da proverimo. Postavite vi meni neko pitanje. Ko je sinoć spavao sa Mlađanom Dinkićem? Stvarno se ništa ne čuje. Pošto ste već tu, dajte recite nam neku vašu osobinu da vas malo bolje upoznamo. Pa, Profesorka, ja ću vam reći, on je najveći švaler na estradi. Sve živo muva. ma lupa gluposti, profesorka, to nije istina. Jel? Da. Sad ćemo i to da proverimo. Profesorka, imate li papir i olovku? Papir i olovku? Da, imam. Jel možete da zapišete? Kako da ne mogu, recite. 063 063 275 275. Šta je ovo? Pa moj broj telefona, profesor. Broj telefona. Mrš na mesto, bitango jedno. Mrš, puci se. Broj telefona. Sam. Dobro. Prošli put smo imali neke zadatke, a ovog puta imamo još zadataka za vas. Da biste pohađali ovu školu, morate da znate i da imitirate. Da li od vas neko zna da imitira kravu, na primjer? Ja. Dobro. Kokošku? Ja, profesorice. Odlično. A Vuka? Profesorice, Vuka najbolje imitira Bora Drljača. Ja, a pojma nemam. Šta ne znaš? Kad si zadnji put spavao sa ženom? Sa ženom? Odlično imitirate Vuka. Original Vuk. Sam rekao. Šta je to bilo? Šta je to? Slavice, ustanite. Bato, ustani. Kakvi su to papirići? Šta to piše tu? Šta se to dopisujete ovdje i domunđavate? Ništa, profesorice, Bata mi samo bacio papirić. Jel da? A što piše na papiriću? Želiš li isto što i ja? Jel da? A Bata, šta mi je odgovorila Slavica? Pa, napisala je, želim, ali ne sa tobom.
Dobro, dosta smejanja. Ajde malo da se opustimo, molim vas. Ne toliko, Dinča. Sedite lepo. Dobro, da vidimo mi neke anegdote sa vaših tezgi i tezgica, znam da toga ima mnogo. A voljela bih da čujem Borinu. Nešto se prepričavalo ovde po školi. Gospodine Drljača, da ste imali jako zanimljivu anegdotu. U nekom selu ste prespavali kod neke udovice ili kako to beše? Mogu li ja, učiteljice, da ispričam tu priču? Ja sam baš na toj svadbi koju smo radili vodio program. I to je bilo u Drvaru. I sad mi smo, čini mi se, oko 2 sata nešto nam nesta struja tamo. Šta se desilo, koji je razlog bio, ne mogu tačno da vam kažem. Uglavnom, svatovi se razišli, mladenci otišli na svoju prvu bračnu noć, oni su bili najsrećniji što je nestalo struje. A Bore i ja smo tada, ti Mercedes si onog tvog plavog vozio, došli smo do Mercedesa i pogledaj ja, ne može da upali. Neko nam ukrao akumulator. Šta da radimo? Ne dođe ja neka brdo tamo, sećaš se? Da. Strašno je bilo. I dođe jedna gospođa onako fina, vidim gleda u Boru, pojela bi ga. Šta da radimo? Ja pitam, izvinite, ili imam možda negde ovde prenoćište hotel neki ono, ona kaže, kod mene ćete spavati. Pitam Boru, može? Bora kaže, ajde, šta da radimo, nema gde. Podam vidite kod te gospođe. Dobro držeće gospođa, moram priznati. I mi dođu smo do vrata, ona na samim vratima se okrete prema nama, evo ovo je moja skromna kuća, ja sam udovica i tako dalje. Vidim ja ona zaljubljena u Boru, kibicuje Boru, poginuće Bora tu, vidim noć, gotov je. Međutim, Bora s vrata, izvinjam se gospođe, ja sam džentlmen, otvorimo vrata, uđeš, njih dvoje, ja za njima, šta ću? Gledam gdje ću spavam. Ona kaže, vi ovdje, ja ću ovdje, nije nikakav problem. Ja, čim sam nekako umoran, zaspo sam ovdje. Ujutru ustali, žena nervozna, nešto besna. Razmišljam da nismo našli neki problem napravili noću, da nije Bora, znaš, šta ti padne na pamet? Izašli mi u... Gledaj me. Izašli mi u dvorište, ono, 5 kokice i 2 petla, onako, jedan mali petlić, ogroman. I Bora pita, ja, što su lepe konkice i petlići, što je mali, kaže, taj mali, sve koke gazi. A ovaj veliki je džentlmen, gospodine Boro, ko vi? Dobro, deco. Boro, ajte ustanite, molim vas. Recite vi sada svima ovde, kada ste vi posljednji put radili one stvari? Prošle godine jednom. A ove godine? Ove godine malo ređe. Dobro, ajde, pa ne mogu svi da budu švaleri kao što nam je Saša Popović. Ma gde je Saša Popović švaler? Evo, pre neki dan otišao je sa 2 puna kofera kod svoje tašte i zvoni ženi na vrat. Plače, ubi se od plakanja. Žena otvara vrata, otkud ti, zete, zašto plačeš? Posvađao sam se sa ženom. Pa dobro, ako si se posvađao sa ženom, što si došao kod mene? Pa kaže, rekla mi, idi do đavola. I ja sam evo došao kod vas. Dobro vam je ovo bilo sa Sašom Popovićem. Čekajte, htjela sam nešto da pitam Dinču. Dinča, vi kao čovjek sa iskustvom, morate da mi odgovorite sa kim bi pre bili ili vodili ljubav? Sa profesoricom ili sa doktoricom? Pa iskreno da vam kažem, pre bi izabrao profesoricu. Zanimljivo, profesoricu, a zašto? Pa vidi, profesorica uvijek kaže, ajde ponovi. A doktorica kaže, ajmo sljedeći. Kapore, da pitamo vas nešto. Ali nije privatno pitanje, dakle u školi smo. Naravno. Reci nam ovako, odakle nam dolazi struja? Struja? Da. Pa struja dolazi iz džungle. Ovdje se izgleda stvarno ne čuje dobro. Iz džungle? Kako iz džungle, čovječe? Pa lepo, profesorka, kako? Juče sam bio kod Bore i ja dođem kao Boro, bre, šta je ovo, nema struje, kaže on. Ma opet mi ovi majmuni isključili struju. Tako je bilo, profesor. Dobro, verujemo vam. Verujemo, da, džungla, majmuni, ludilo. Ajde da vidimo kako poznajete pesme. Ko peva pesmu Izvini duši, izvini? Tu pesmu peva Nada Topčagić. Da. Nije tačno, profesorka. Šta pričaš? Tu pesmu peva Boris Tadić. Kako Boris Tadić? Pa jedno ga u Hrvatskoj. Stalno peva tu pesmu i stalno se izvinjava. Odlično, Boro. Prihvatamo odgovor. Dobro, da vidimo sada ko peva pesmu Ne dolazi u moj san. Znam ja, profesorka. Ajde. To peva moj zemljak, Boban Zdravković.
Ma kakav Boba Zdravković, to peva Boba Živojinović. Koji Živojinović? Boba Živojinović, kad sanja Srđana Đokovića. Dobro, Pejo, hvala vam. Izmotavajte se na drugo mesto, znate, u buduće. Da vas pitam, ko vama piše tekstove? Profesorici, meni piše Braja. Odlično. Meni Marina Tucaković. Bravo. Meni Graja. Sjajno, sjajno. Dajte da vidimo zašto biste vi nekim ljudima, bilo kojim ljudima davali pare. Zašto ne biste sami sastavljali svoje tekstove i vaše pare ostale u vašem džepu? Tačno. Imali smo domaći zadatak, da li ste svi pokušali da uradite domaći zadatak? Jesmo. Dobro, znači napisali ste pesme. Jesmo. To znači da možete da budete tekstopisač. Ok. Da vidimo ko će da se prijavi prvi. Mogu li ja prva, profesorica? Može, naravno, izvolite. Ja, malena, suknica šarena. Rođena sam da ti budem žena. Odlično. Izvrsno. Odlično. A recite mi, kako biste to otpevali? Ajde, pokušaj. Zanimljivo. Imam više nekako tema u glavi, ali evo izdvojit ću jednu. Ja, malena, suknjica šarena, rođena sam da ti budem žena. Izvrsno. Mogu ja, učiteljice, molim se. Jako mi se dopada njen tekst, samo je nešto, izgleda mi da li slučajno ili namjerno ispustila. A znate kako bi trebalo da izgleda? Kako? Ja, malena, suknjica šarena, blago žiki što mu nisi žena. Magare, jedno glupo. Nemojte se svađate, tiho. Ajmo dalje, dajte. Pa prijavite se sami, što ćemo se prozivati sad. Gospodine Drljača? Ja sam sebi pišem pesme. To je sjajno. Bravo. Evo recimo napisao sam: Prijo moja, da mi nisi prija i ja bih ti bio mušterija. Zanimljiva pesma. Odlično, Boro. Odlično, Drljača. Zato ste vi tako uspešni. Da. A hoćete nam otpevati to? Može. Prijo moja, da mi nisi prija i ja bih ti bio mušterija. Fenomenalno. Ja ću sada udeliti jednu peticu koleginice, pa vi... I ja ću vam se pridružiti, koleginice. Odlično. Ajmo dalje. Ajde, izvolite. Profesorka, evo ja sam napisao i tekst i mogu da pretočim u melodiju odmah. Bravo. Da je meni jedan podrum vinski i u njemu Monika Levinski. Hoće čovjek da bude Clinton. Ajde vi, gospodine Kapore. Izvolite. Tu radili domaći? Jesam. Ja sam napisao 2 pesme, profesorka. Hoćete prvu ili ćete drugu? Hoćemo prvu, iz početka. Idemo, izvoli. Kaže ovako. Ja sam Janju ljubio na panju. U neznanju popeo se na nju. Sad me Janja ganja oko panja zbog neznanja i drugoga stanja. Dobro, ajde, nije baš nešto. Daj da čujemo tu drugu. Ta druga inspirisala je moja koleginica Slavica Ćukteraš, tako da njoj posvećujem. Lepo, kolega. Kaže ovako. Sela koka na 20 jaja, pile moje i ti ćeš na moje. Stvarno nisi normalno. Nemojte da se svađate. Mogu ja, profesorice? Može. Ja imam pesmu, neko će se možda pronaći u njoj, ali ja 100%. Mili Bože, sve su žene iste, napiju me pa me iskoriste. Dobro, sedite. Dobro je. Ima još neko nešto? Imam ja još jednu. Imam ja. Ajde prvo da čujemo Dinču, pa ćemo posle vas. Jedna Piroćanska kaže ovako. Vidi kume, vidi mi kaputa, sve na kredit, rano moja ljuta. Dobro, možete vi to i da otpevate. Sjajno. Ajde da vidimo. Može ovako nekako. Vidi kume, vidi mi kaputa, sve na kredit, rano moja ljuta. Ovo će biti hit sigurno. Bravo. Bato. Vidi kume, vidi mi kaputa, sve na kredit, rano je ljuta. Bravo. Drljača, recite. Imam ja još jednu. Gdje da čujemo? Kumo moja, da mi nisi kuma, pukla bi ti na gaćama guma. Ovo je malo bezobrazno, ali dobro. Ovo je bezobrazno, ali dobro. I za kraj da čujemo Olju Karleušu. Ja sam profesorka napisala jednu pesmu Bobi Živojinoviću. Jel te? Da, evo ovako, emotivna pesma.
Volim bobu jer je roba fina i u njemu ima višak vitamina. Kad bi s bobom ja ostala sama, trebalo mu ne bi čak ni antikilograma. Ovo će ići na dramsku sekciju. Bato, izvolite. Ja mogu ja, profesorka, jednu, što Bora Drljača mnogo voli. Ajde da čujemo. Dok sam jeo beli lebac, cepao sam kao ždrebac. A sad jedem testo, pa ne mogu često. To bi bilo sve za danas. Domaći ćete dobiti, pa se vidimo sutra. Uradit ćete domaći. A učionica? I učionicu vidimo sutra. Najnoviju, sve novo. Sljedeći put. O novoj godini će biti. Jao, Seko, baš mi je drago što si došla. Hvala ti, Slavica, ali ništa me ne pita. Jedva sam stigla, nisam stigla ni da jedem, mrtva sam gladna. Što jao? Jao, Drljača, daj jedan griz. Pa nije ti ovo griz, ovo je banana. Znaš šta, mnogo si ti vicka s Drljača. Od sad ćeš sa mnom uvek da ideš kolima. Pa šta će ti on u kolima? Pa mene je uvek dobro držati u kolima. Pa naravno, s tobom u kolima uvek mogu da se parkira na mesto za invalide. Ma pusti Drljaču, nego Seko, dobar ti je friz. Friz ko šiz. Jeli, Drljače, šta si ti radio dok nisi postao pevač? Ja sam bio pandur i zato nemojte sa mnom da se zezate. A i danas radim u organu državne bezbednosti. Dobro, Drljača, kako se zove pandur na severnom polu? Pojma nemam. Polni organ! Šta je bilo, šta jurite bre, jel? Dolaze ove dve. O kakve profesorke dolazi lično direktor škole? Nadrljali smo. Izgleda mi ljut kao ris. Čekajte. Ko dežura? Ja, druže direktore. Ko fali? Samo Bane Mujićević. Zašto kasnite, moj Čičeviću? Izvinite, slučajno. Slučajno. Već su meni rekla profesorke da mi se to stalno dešava. Pa vidite, direktore, na uglu kod škole stoji znak na kome piše uspori škola i ja uvek usporim i zakasnim. Izvinite. Na mesto! Koga se ja ličim? Kristofore. Da vam kažem, mene je na ovo mesto postojilo Ministarstvo prosvete i obrazovanja. Ovo jeste eksperimentalno odeljenje. Ja moram da se vedem red. Budemo kulturni i obrazovani. Jer ja imam iskustva i tamo i ovam. To vas molim da dobro sarađujemo. Je li to u redu? U redu. Ja sam čuo da je ovo jedno izuzetno kulturno odeljenje. Pa bon to nalaže da se upoznam. Kako se vi zove? Drljača. Kako? Drljača! Baš neka kulturna škola. A kako se vi zovete, recite? Slavica Ćuktaraš, druže direktore, kako me se ne sjećate? Pevali smo zajedno. A šta smo mi to pevali? Kako šta smo? Pa onaj veliki hit. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba. Da vam kažem, ovo nije biologija da mi pevate te životinjske pesme. Ako smo i nešto pevali, ja se toga ne sjećam, a ujedno naše eventualno poznanstvo ne može da vam bude protekcija. Vidi ga, čim je dobio direktorsko mesto, ne sjeća se više nikoga. Šta ste da rekli, mladić? Da, ova Ćuktaraš stalno nešto izmišlja. Kako se vi zovete? Ja sam Dinča. Dinča! Da, jel me znate? Nikad čuo. Je li me neko se normalno presio u ovom odeljenju? Te Drljača, te Dinča, evo Čača odeljenje. A vi što stalno kasnite, kako si prezijate? Ja sam Bane Mujićević. Dobro, Mojčićeviću, sedite. Ne, nisam ja Mojčićević, nego Mojićević. Čujem vas, Mojčićeviću, čujem vas. Ali direktore, nisam ja. Hoćete vi jedinice iz vladanja? Sedite odmah. Kako beše? A dobro, Mojčićević. Tako je. A vi ste? Ja? Da. Pa zar me ne prepoznajete? Ja sam onaj sa farme, gledali ste farmu. Lisovići, životinje, Proka. Aha, vi ste Proka. Ma jo, kakav Proka.
Ja sam Peja. Pa gledali ste Farmu, Ognjen Amidžić, to mora da ste gledali. Onog malog odvratnog što se uvlači Željku Mitroviću, mi ne spominjemo. Kako se vi zovete? Ja sam Seka. Seka! Vi ste moja omiljena glumica. Ma kakva glumica? Pa vi niste Seka Sabljić. Aleksić, direktore, Aleksić. Aleksić. Se malo zamaglile na oče. Idemo dalje. Mladiću, ko ste vi? Bata, direktore. Pa Bata sa Farme, kako se ne sjećate? Pa ne znam. Ili imate neku možda čuvenu rečenicu po kojoj ste poznati? Druže, direktore, čuvena je ona njegova misao usrane gaće. Kakva misao, takve i gaće. Svene Peo, zašto mi je ta uniforma mala i kratka? Ma ukrali mi moju, a ja morao da maznem od džeja. Ciganska poslija. Dobro, direktore, kako je vaše ime? Meni je moje ime lepo da vam kažem. I dali su mi ga moji roditelji specijalno za mene. Po mužaku od ose. Pa kako su dali? Pa dali su mi Oskar. Direktori, meni su dali Oskar. Jesam nešto pogrešno rekla? Druže direktore, hoćete nam reći kako se uopšte postaje direktor? Mnogo teško, deco, da vam kažem. Moraš mnogo da kradeš i da lažeš da bi postao direktor. Onda je ovaj naš Popović neki mnogo fin čovjek. Jeste, ali za sebe. Sve vam pare uze. Sad ja vas ne ispitam. Malo je estradno gradivo. Zbog čega sam i došao. Prvo pitanje. Ko su kod nas u Srbiji dva najmanja pevača? Sinan i Džej. Šta su njih dvojica divcu? Znam ja, direktore. Raja do jaja. Dobro. Recite mi, ko je najbrži čovjek na svetu? Znam ja, direktore. Usain Bolt. Ko je postigao najbolji rezultat u Srbiji? Ivan Ivanović. A kad se to desilo? Pa kad mu je Boki 13 bio iza leđa. Interesantno. Ajde da ćemo neka od najvažnijih prezimena na estradi. Kurtović. Tucaković. Ja mislim Kitić. Ma jok bre, Karić. Pa šta vi pričate? Najvažnije je prezime Drljača. Ma daj! Šta ti kakva, daj. Tiho! Zašto tako mislite? Pa direktore, pa valjda je važnija poljoprivreda od seksa. A direktore, odakle ste vi? Ja sam rođen u Valjevu, trenutno živim u Zemunu. Ako ste iz Zemuna, vi sigurno mnogo lepo pevate. A nisam vam ja baš za pesmu. Samo jednu. Ali ja znam samo jednu i to onu Cecinu. Pa može. Ajde. Znam za jedan grad, pored je Beograd. Direktore, jel znate da mi pevači sutra igramo fudbalsku utakmicu protiv Zvezda Granda? Odlično! A ko brani za Zvezde Granda? Brani Darko Filipović. A za vas? Za nas Boki 13. Ma gde će onda brani, ajde molim te. A zašto? Pa zato što Boki prima 13 komada za 90 minuta. Seko, ustanite! Je li vaša slika? Jeste. Znate li koja je razlika među vas i vaše slike? Pojma nema. Znam ja. Slika je zakačena, a vi ste otkačeni. Sjedite dobro. A sad malo praktičanje. Jel vi znate napravite sebi nešto da jedete, ako vam posle neke tezge ne daju da jedete? Ja znam da zavijem burek. Ja znam da zavijem pitu. Ja znam da zavijem sarmu. Dobro, je li još neko zna da zavija možda? Ma zna! Ko? Ekrem Jevrić. Kako to mislite? Pa zavija, brate, ko jebeni vuk. Gospodine Peo, sram vas bilo. Ne sme se psuje u ovom odeljenju. Smo kulturna ustanova. Ste kulturni ljudi.
Molim vas, zbacit ću vas časa. Samo neko od roditelja dođe do prava. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Da bi vas angažovali na nekoj svadbi ili veselju, kako morate pevati? Pa morate da se derete ko Boro Drljača. Pa šta pričaš ti, Bato? Pa ja, direktore, baš pevam nežno i tiho. Dobro, Drljača. Hajde, molim vas, ustanite. I otpevajte mi jednu tihu pesmu. Tiho noći. Dobro, Drljača, kad već stojite, da vas pitam, koliko vi znate o Mick Jaggeru? Pa znam koliko je on o meni. Dobro, stojite, Drljača. Dinča, čujem da je jedna devojka zbog vas skočila s mosta. Recite mi, molim vas, je li iz depresije? Ma jok, direktore, iz Nikšića. Bože. Bato, vaša majka mi je poslala pismo. Pa ću da vam pročitam. Pa može, direktore. Evo ovako. Poštovani gospodine direktor, nikako ne smete da kažnjavate našeg Batu. On je divan, nežan i slabašan. Mi ga kod kuće nikad ne bijemo. Osim mu samo odbrane. Sada vas pitam. Šta mislite? Kolika je prosječna starost pevača u Srbiji? 60 godina. Ipak mislim da je 80. Niste u pravu. Zavod za statistiku kaže prosječna starost 69 godina. Baš me je briga za statistiku. Ja hoću da živim 100 godina. Ama ne može kako vi hoćete. Ja hoću da živim 100 godina i tačka. Drljača, sačekaj. Jel vi pijete? Ne pijem. Jel pušite? Ne pušim. Jel jurite ženske? Ne jurim. Pa koji ćete onda krasni da živite 100 godina? Pa neću ja da pevam 100 godina, direktore. Dobio sam posao u Americi. I to veliki biznis. Stvarno, kakav biznis? Jel mogu ja, druže direktore, da vam objasnim? Drlje i ja radimo zajedno. Imali smo neko veselje u Sarajevu i prošle godine, baš u zimu, krenuli smo, sneg bio zaveo, nismo mogli kolima da idemo, krenuli smo vozom. I putujemo, došli smo otprilike tamo negde beše Doboj. Tako, Boro, Doboj, tako je, Doboj. U naš kupe ulazi jedan gospodin, fin, doteran, obučen, baš kao vi, tako elegantas, ekstra. I mi ga pitamo, dobar dan, a on, dobar dan. Ja kažem, izvinite, šta radite, čime se bavite? On kaže, ja dolazim iz Amerike, imam veliki biznis, veliki posao, ja puno radim tamo, ja proizvodim ekseri. I sam čuo da ovdje kod vas u Bosni ima ljudi koji svojom glavom mogu da zakucaju ekser u zid. Kad Drlja skoči u istog trenutka i kaže, pa evo, ja sam taj. Ovaj čovjek se oduševio, izvadi jedan ekserčić ovako i kaže, hajte, molim vas da probamo, možete li ovaj kupe da zakucate? Kaže, mogu, nego šta? Uzme Drlja ekser, stavi na zid kupea i odmah ga zakuca. Odmah. Gospodin kaže, svidite, molim vas, jel Bože palko ovaj veći? On kaže, molim, to je veći, normalno, uzme, stavi, tras, odmah ga zakuca. Odmah. I kada on izvadi Amerikanac ovakav ekser i kaže, gospodine Drljača, ako vi ovo zakucate, ja vas odmah vodim u Amerika, vi postanete velika zvezda, odmah dobijete kuća, dobijete žene i dobijete karijera, što je vama bitno, beautiful, znate? Tako je. Malo, znate, mi znamo engleski, pa smo svim porazgovarali odmah. I uzeo on onaj ekser, stavi na zid kopea i raspali glavom. Tako je. Ni da mrdne. Ali ni da mrdne. On opet 10 puta za redom. Ma ni da mrdne, direktore, ni da mrdne. Drlja poludi, ode u onaj susjedni kupe, pogleda i kaže, Bojaniću, sklanjaj glavu, karijere u pitanju. Vrlo poučna priča. A vi, Bato, rekao ste da će Boki 13 da brani za vas. Tako je, druže direktore. A znate vi nešto o tom Bokiju? Znam ja, direktore. Vidite, dok je još išao u školu, dođe kući jedan dan sav snužden, a majka ga pita.
Boki, sine, jesi dobio jedinicu? Nisam. Jesi dobio možda ukor? Nisam. Jesi li se zaljubio, sine? Jesam. U koga? U Janeza. Pa crni, sine. Pa gde u njega? Pa on je Slovenac. Mojčićeviću, vi ste prošli put izostali. Zašto? Baka mi je bolesna, direktore. Mojčićeviću, vi kad god izostanete, kažete da mi je baka bolesna. Ja malo ne verujem u to. Upravo ste, direktore. I mi sumnjamo da baka glumi. Bako! Stanite, recite mi koliko je 2 plus 2. 4. Bato, brojite na prste, stavite ruke iza leđa. Recite mi koliko je 3 plus 3. 6. Bato, opet ste brojali iza leđa. Stavite sad ruke u džepove i recite mi koliko je 5 plus 5. 11. Dobro, pazite sad. Koji organ se najčešće spominje u tekstovima vaših pesama? Čukte raš. Direktore, srce. A od čega se srce sastoji? Srce se sastoji od 2 komore. I? I 2... I 2 noge. Kako to mislite? Pa čuo sam juče kad ste prolazili pored zbornice, rekli ste profesorki Maci, ajde srce, raširi noge. Rano bilo Vinka! Sedi! Nek ti sutra dođe mama. A zašto, direktore? Njeno srce nema noge. Dobro, učenici. Znam da pevate narodnjake, malo i zabavnjake, a za neku operu. Znam ja. Da čujemo. Travijata, otvori mi vrata! Travijata, otvori mi vrata! Hajde vas malo ispitam iz vašeg omiljenog gradiva. Jer zna neko onu pesmu Kad sam bio mlađan lovac ja? Znam ja. Izvoli. Kad sam bio u Mladenovac ja... Sedi, kakav bre Mladenovac? Je zna neko da otpeva? Znam ja, direktore. Kad sam bio Mlađan Dinkić ja... Kakav Mlađan Dinkić? Pa zna neko refren ove pesme? Direktore, i to ja znam. Hajde da čujem. Zec, lisica, jarebica i poneki jazbavac. Čekajte, molim vas, kako jazbavac? Valjda jazavac. Pa jel on živi u jazini ili u jazbini? Nemam reči, stvarno. Recite mi, jer znate kako se zove film u kome Crnogorac radi i studira? Znam ja. Kako? Naučna fantastika. Pomenuli ste Ekrema malo pre. Šta je sad s njim? Ništa, posle Vedija vratio se kod Iqbala i rešio sve svoje probleme. Počeo da se dodvorava, umiljava, legli u krevet i on onako njoj kaže emotivno: Iqbala, nemam gaćice. A ona mu kaže: ćuti, spavaj, sutra ću ti kupiti 10 pari. Imam pitanje za sve. Koje je sad godišnje doba? Leto. Šta pričate? Jeste. Pre par dana mi je došla tetka iz Australije i donela mi sveže jagode, da samo znate kakve su bile. Seko, šta vi kažete? Pa leto, direktore. Prekjuče mi došla tetka iz Amerike i donela mi sveže pomoranče. Ne mogu da verujem. Da? Bato, šta vi kažete? Pa leto je, direktore. Meni je evo baš sad teča došao skoro iz Afrike, doneo, znate kakve banane ekstra. Drljača, recite mi, jel vi imate nekog u Australiji? Ne. U Južnoj Americi? Ne. A u Africi? Ne. Hvala Bogu. Recite mi, koje je sad godišnje doba? Pa leto. Kako to znate? Pa juče je došla Nana iz Bosne u sandalama. O Bože, šta će se čuti u ovom odeljenju? Imamo mnogo toga još da naučimo.
morat ćemo dosta da radimo. A sad hoću brze odgovore. Imam spremne pitalice za vas. Prvo pitanje. Zašto Dara Bubamara nosi merdevine u supermarket? Ne znate, a? Zato što su cene visoke. Drugo pitanje. Koliko je dugačka Drina? 100 kilometara. 150. 200 kilometara. 500. A jes, 1000. 7,5 centimetara bez filtera. Trik pitanje. Idemo dalje. Kako se zove čovjek koji proučava vulkane? Kako, direktore? Vulkanizer. A kako se zove sisar koji leti? E, to bar znamo, direktore. Kako, Dimča? Stewardesa. Pa da, nisam ni sumnjao da to ne znaš. Ali znate kako se zove najveći sin naših naroda i narodnosti? Znam ja, Josip Broz Tito. A koja je njegova omiljena pesma? I posle Tita, Tito. Zanimljivo vrlo. Kako ide ta pesma? Evo, pronašla sam u enciklopediji. Tito je ovako govorio. I posle Tita, Tito. Neka vam je večna ova juga stara. Biće za vas uvek kredita i para. Bravo, bravo. I to je bio najbolji. Posle Staljina. Reci mi, koja je bila omiljena pesma Slobodana Miloševića? Znam ja. I posle Tita, Tito. A kako to? Evo i ja našla u enciklopediji kako je to Sloba govorio. I posle Tita, Tito govorili i deda i tata. Samo što će sada biti sankcija i rata. I posle Tita, Tito narod uvek bira. Samo što će sada biti, kako kaže, mira. Zanimljivo. Seko, a koja je omiljena pesma Borisa Tadića? I posle Tita, Tito. Nemoguće. Da čujem. Ovako Boris kaže. I posle Tita, Tito, živeli sada korupcija i mito. Evo, pazite se. Znate se sve prisluškuje. Hoće da se uhapse. Ma jok, tolika je korupcija da više nema mesta u zatvorima. Kad smo već kod zatvora, je li zna možda neku zatvorsku pesmu? Znam ja. Da čujem. Zatvor. Mnogi od nas imaju problem sa zatvorom. Slavite! Pa molim vas, to je reklama. Ali kad smo već tu, vi kao estradnjaci morate hitno da smislite neku reklamu. Direktore, mogu ja? Hajde, moj Čičević. Slavice, daj mi ruku. Pa direktora mene grebe! Tako je. Greb, srećka. Državna lutrija Srbije. Direktore, jel mogu ja vas nešto da pitam? Da. Šta mislite, ko je najzgodniji frajer na estradi? Ja mislim, Ekrem Jevrić. A ko je najbolja riba na estradi? Pa Boki 13. Pa vi nas slažete, druže, direktore. Pa kad vas slaže predsjednik, mogu i ja. Kako to mislite? Pa je li rekao predsjednik, narode, sve ću vas zaposliti. Jeste, i? Zaposlio je samo svog sestrića. Slavka, šta radiš ovih dana? Pa ništa, evo, rastačala sam se, spremam album, nikako da ga sastavim bez veze, otko znam, ništa nisam učila. Ti? Pa nisam ni ja nešto stigla, sve nešto onako površno, bez veze, nemam pojma, valjda će uspeti ovaj današnji čas. Evo, gde su ovi, zašto kasno? Ja ne znam, oni su imali fizičko, ja sad ne znam što oni rade. Ja sam se umorio. Znaš, vrijeme, azimo prati. Bilo kako to. Joj, tu ti je. Može. Halo bre, momci, šta ste radili na fizičkom? Trkali smo se na 100 metara, baš sam se umorio. I ko je pobedio? Pa niko, prekinuli smo trku. Zašto? Ma drljača zalutao. Pa što mu niste dali kartu i kompas?
Ma dali smo mu mi navigaciju, ali nije pomoglo. Ma greška je bila što su oni trčali uzbrdo, a ja nizbrdo. Pa što si trčao nizbrdo? Pa zato što je pričao vici. Bože, svašta trčao nizbrdo i pričao vic. Pa što si to radio? Pa da mu vic upali. Čekajte, jel sam trčao ponovo na 100 metara? Yes. Pa šta onda? A za koliko si pretrčao? Otkud znam, štopovo mi vreme, Sale Matić. Sale, za koliko je Drljača pretrčao 100 metara? Pojma nemam, samo znam da sam za to vreme popio jogurt, pojeo burek i pročitao moj najomiljeniji list. Koji ti je to list? Ajde bre, Seko, kako koji list bre? Pa Treće oko. Bravo, deco, sedite. Šta je? Nešto vam nije jasno, a? Jao, pa vi ste onaj iz VIP lože, onaj moler iz Nemačke. Jao, Čeda Milić iz Milićevaca, prepoznala sam vas. Jeste, ja sam Čeda Milić iz Milićevaca kod Čačka, ali nisam moler, nego profesor, kao i svi oni što su bili tamo u VIP loži. Jel moguće to? Šta je li moguće? Šta je li moguće? Ja sam 4 meseca gulio onu fotelju tamo u VIP loži da bi vas bolje upoznao. I sad kad sam vas upoznao, sad mogu da vam predajem. A šta vi to predajete? Ja ću da vam ruralnu estradu. Šta me to ruralna estrada? To vam je ono kako da se ponašate na farmi i dvoru. Neki od vas su već bili, a neki će, boga mi, tamo i da uđu. Tako? Pa treba da se naučimo, jeli, da se spremimo za tu oblast. Pa dobro, jeste saznali nešto o nama? Naravno da jesam. Evo, recimo, vi ustanite. Izvolite. Ja u vama nisam imao šta da saznam, jer ja vaš rad pratim 30-40 godina. Vi ste živa legenda. Pa jeste li čuli ovo vi, picopevci? A profesor zna ko je velika zvezda. Tako je, tako je. Sedite, Ojdaniću. Pa profesore, pa nisam ti ja Era Ojdanić. Kad bude za ovo Era Ojdanić čuo, ima da mu se od smeha oči izbuljave. Ama Pejo, šta je s tobom? Pa on i tako ima buljave oči. Ma nemojte. A zašto? Pa zato što uvek ima tvrdu stolicu. Ma sedi, Ero, deda Sero. Šta je ti? Pozdravila te Eva Ras. A vi niste Era Ojdanić. Ma kakav Era Ojdanić, profesore? Pa on je seljak za mene. A vi ste... Ma on je, profesore, gospodin Drljača. Zezaj ti. Ja se stvarno izvinjavam, ali vas, devojko, vas iza gospodina Drljače, vas stvarno poznajem. Jesi čuo, Drljo, ko je poznat ovde? Vi ste prava zvezda. Znate, i vaše pesme prosto obožavam. A znam i onu koja mi je omiljena. Koju, propo? Zlatnik. Profesore, pa to peva Tanja Savić. Pa zar vi niste Tanja? Pa eto ti ga sranja. Ćukteraš, profesore, ja sam Slavica Ćukteraš. Oprostite, molim vas, gospođice Ćukteraš. A vi, mladiću, vi ste... Ja sam profesore Saša Matić. Matić? Da. To mi je nešto poznato. Jao! Pa vi mora da ste brat onog Dejana Matića. Pa naravno, profesore, mi smo braća neviđeni. Dobro, a vi ste... Pa kako ne znate, profesore? Pa ja sam pobjednik Zvezda Granda. Jao, Darko Lazić! Jao, izvinite, nisam vas odmah prepoznao. Nije, profesore, to Darko Lazić. To je onaj što stalno kasni. Na vas me je upozorio gospodin direktor Mojčićeviću. Ma nisam ja, profesore Mojčićević. Ja sam Mojićević. Mojčićeviću? Rekao je direktor Mojčićević.
Profesore, da vas pitam ja nešto. Koja je razlika između ove škole i ludnice? Nemam pojma. Pa u ludnici su bar zaposleni normalni ljudi. Pazite vi šta pričate. Molim vas, dobro sam zapamtio vaše prezime. Kako beše? Mojčićević. Profesore, da li znate možda ko sam ja? Vas znam. Vi ste onaj poznati voditelj. Da. Vaš nadimak počinje na P. Da! Jeste li čuli vi, naveđeni pevači, šta znači biti popularan voditelj? Tako je. Sedite, pile. Sedi, di si mi za di si nisi. Čekajte, nisam nešto pobrkao, a? Pa nisam ja pile, ja sam Peja. Pa kako ga ne znate, profesore? Peja Dilea. Tišina! Smirite se! Joj, ja vas znam. Vi ste sigurno Seka Aleksić. Bravo, profesore. Jeste čuli sada koga profa zna, a? A po čemu me znate, profesore? Po nekom hitu? Pa jel vi pevate onu pesmu Pazi lave, imam dve čivave. Bravo, profesore! Ali ona ima i Dobermana. Je li, stvarno? A kako se zove? Pa Veljko, profesore! Je li Drljo, iz kog si ti sela? Selo Donja, Suvoja, opština Bosanska Krupa, Srez, Bihać, okrug Banja Luka. Vidi, Drljo, kada moj Doberman udari sa onom stvari u banderu, nestane struje i u tom tvom i u susedna dva sela. Ajde, dosta vas dvoje. Nego ja sam čuo da su vam mnogo lepe te čivave. Ajde, što su lepe, profesore, nego što su pametne. Stvarno? A kako to? Vidite, profesore, ja kad im kažem hoćete li da dođete ili nećete, one odmah ili dođu ili ne dođu. Vidi se da su dresirane. A taj Doberman, je li on dođe? Pa profesore, on uvek dođe. Baš zanimljivo, baš zanimljivo. Sedite. A kako se vi zovete? Ja sam Bata Zdravković. Zdravković? Joj, pa vi ste sin Tome Zdravković. Ma kakav profesore sin od Tome Zdravkovića? To je Bata sa farme. Vidite, od kad je došao sa farme, bavi se isključivo poljoprivredom. I sad ga svi zovu Bata zelena salata. Čekajte, šta, znači ne pevate više? Ma, pustite vi njih, profesore, kakvi pevam, svaki vikend imam tezgu. Jeli, a gde? Pa kako ne znate, profesore? Pa na Kalenić pijaci. Dobro, deco, nego da ponovim, ja sam ovde sve to lepo zabeležio. Ovaj red, Drljača, Ćukteraš, Saša Matić, Mojčićević. A ovaj ovde red, Peja, Seka i Bata zelena salata. Dobro, ajde da pređemo i na gradivo. A to je kako se ponašati na dvoru ili na farmi. Da vas pitam, kakav pevač treba da bude da bi ušao u taj šou? Mora da bude lud kao Bata salata ili Dilea ko Peja. Dobro. A kakva treba da bude pevačica? Profesore, ja znam. Treba da budu dobre, lepe i poštene kao Seka. Tako je. Pa profesore, vidite, ona je prava ikona. Kako to mislite? Pa kad je vide, svi se krste. Ti mi to kažeš, Drljača. Pa jel znate vi da je Drljača bio kod matičara da promeni ime? Ma nemojte, a zašto? Zato što ga svi zezaju. I ode on kod matičara, pita ga matičar, dobro, kako se zovete? On kaže, Boro Drljača. Kaže matičar, nezgodno. A kako sada hoćete da se zovete? Kaže Bora, Simo Drljača. Interesantna priča, interesantna. Ali da se vratimo mi na temu farme i dvora. Da bi šou bio gledan, šta je potrebno da imate? Potrebno je da imate Miloša Bojanića. Tako je, Mojčićeviću, tako je. To je odličan odgovor. A zašto je potreban Bojanić?
Zato što on uvek igra igru do kraja. I onda ga neko pravo u jaja. Bato, nećemo tako. Ja mislim, profesore, da on uvek igra igru pravu. Zato i dobio flašu u glavu. Dobro, da čujem ko je ove nedelje kralj. Pa Đus, profesore. Dobro, dobro. A kraljica? Boki 13. Dobro. Sad, molim vas, pitanje za peticu. Zašto je Boki 13 hteo kraljica da bude? Pa da ga primi od kralja ili dvorske lude. Nije, ajde, smirite se. Hoću nešto drugo da vas pitam. Da li znate zašto su im sklonili ogledalo? Ja znam, profesore, zato što je ova novinarka Tripićka stalno stajala ispred ogledala zatvorenih očiju. Kako zatvorenih očiju? Zato što je želela da vidi kako izgleda kad spava. Dobro, molim vas. A kako se desilo ono između Firčija i Bojanića? Znam ja. Kažite. Kada je Bojanić postao kralj, Firči ga je stalno oslovljavao majmune sa krunom, majmune sa krunom, majmune sa krunom. To je jednog momenta dok Krunski savjet nije reagovao i pozvao ga na razgovor i to oštar. I kad se vratio, seljani ga pitaju šta je bilo, on počeo da kuka, sad sam gotov i sad sam gotov. Međutim, seljani mu kažu, nisi gotov. Uzmi, brate, mili, flašu i tresni ga u glavu. Firče uzme flašu i tresne ga u glavu. I pita ih, a šta sad? A seljani mu kažu, sad si stvarno gotov. Vrlo zanimljivo. A kako kupuju u prodavnici? Pa vidite, profesore, to je vrlo zanimljivo. Čim su stigli sveži krastavci, pojurile žene da ih kupe. I Boki 13 kaže, dajte meni tanke, a dugačke. Urška kaže, dajte meni kraće, ali deblje. Kad dođe Lepa i kaže, meni dajte bilo kakve, meni trebaju za salatu. A znate li, profesore, kad je Fiko dobio prve zlatnike na dvoru, otišao kod Pilata u prodavnicu i kupi četku za WC. I prvo se pohvali Lepi Lukić. Pita njega Lepa kao, i kako ti je sad kao Fiko? A on kaže, pa ne znam, Lepa, da ti kažem, nekako mi je bilo bolje s WC papirom. Ma i meni se sviđa taj Fiko. Nego da vas pitam, da bi žurka na dvoru bila luda i nezaboravna, šta je potrebno? Pa da bi žurka na dvoru bila luda i nezaboravna, treba da dođe ko? Mitar Mirić. Da peva? Mojog, da se napije. Dobro, deco, nego da li ste vi napisali domaći, što vam je na prošlom času zadao direktor da napišete nešto o dvoru? Napisali smo sve. Dobro, ko će prvi? Evo ja sam napisao nešto, profesor. Ajde da čujemo. Ovako. Vita jela, zelen bor, evo nama novi dvor. Biće dreke, biće svađe, biće svega pa i krađe. Dobro, ko će sljedeći? Ja. Izvolite da čujemo šta ste napisali. Mogu da stavim naočare? Naravno. Deni, Firči, Đus i Joca. Tu je baby koja zvoca. A najgora kažu Maja, dok je Miloš glavni baja. Dobro. Bravo. Sljedeći. Mogu ja, profesor? Izvolite sam. Evo, ja ću to iz glave, na pamet. Vanesa je dobra bila dok je Lepa prava sila. Nije loša bila Izi dok Tripićka samo šizi. Bravo. Sljedeći. Evo, profesor, ja sam to ovako napisala. Voli baby govore da drži. Voli baby svakoga da prži. Voli baby i stare i mlade. A najviše voli zlatnike da krade. Pa nikako da čujem nešto o Milošu. Evo, ja sam to ovako napisao. Izvolite, Peja. Krenuo je Miloš Maju da pipka. Malo pipka, a malo je i štipka. Počelo je, braćali, ovo i da prija, a Maja od sreće vidi se da sija.
Ne zna braćala šta mu se sprema, kada dođe kući ima da ga nema. Peva Miloš kao sivi soko, Firči mu jedno zatvorio oko. Hrabrosti braćali zaista ne manjka, ali će drugo oko da mu sredi Branka. Mogu ja sada? Izvolite. Ušla Vendi, a Ekrema nema. Ekrema nema, a ode i Ćema. Srećan Miloš što ispade Ćema, jer je ovaj hteo braćalu da lema. Bravo, bravo, deco. Ajmo sljedeći. Evo, to sam ja ovako napisao, profesore. Došao na dvor da im peva mitar, al rakiju cepa i to čitav litar. Mitar peva i rakiju pije, dok Nemanja jadan gorke suze lije. Bravo, Mato. Profesor, imam ja i nastavak. Izvolite, Seko. Hoće mitar urški gaćice da svuče, a s nekima hoće i da se potuče. Tarmi, ričmi, čupa, bandere i travu, misli tako će da dobije slavu. Izbaciše njega neka složna braća. Jadan osta mitar bez jakne i gaća.